Saobraćajna nesreća dogodila se ovog jutra u Beogradu. Ovaj jutarnji incident dogodio se na Zelenom vencu u Beogradu kada se autobus zakucao u banderu. Prema izveštajima, vozač autobusa izgubio kontrolu nad vozilom, što je dovelo do dramatičnog sudara. Snimak nesreće koji je objavio portal Moj Beograd prikazuje silinu udara koji je izazvala ozbiljne posledice. Od silina udarca bandera se srušila na susedni objekat izazivajući dodatne štete. Na sreću povređenih nije bilo.